Pa od jako alergenih polenovih zrna prisutna su polenova zrna leske, jove, međutim jenjavaju pošto je kraj sezone cvetanja leske i jove. Zatim cveta topola, ona sad dostiže neki maksimum, tuje, čempresi, cvetaju brestovi, oni takođe se očekuje njihov neki maksimum. I još dosta biljnih vrsta, međutim slabije ili umerenog alergenog svojstva. Šta možemo da očekujemo u narednom periodu što se tiče stanja polena u vazduhu? Pa, u zavisnosti od biljne vrste, sad se očekuje cvetanje i velika emisija polena breze, koja je jako alergena, zatim platan, koji je isto tu jak alergen, međutim manja koncentracija polena platana se očekuje. Pri tome treba istaći da recimo jedno drvo breze može da emituje više od 270 milijardi polenovih zrna. U suštini, od zavisnosti od biljne vrste, znači broj polenovih zrna u vazduhu je različit. E sad, ukoliko se radi o jako alergenim biljnim vrstama, odnosno biljnim vrstama koje emituju polen jakih alergenih svojstava, kod osetljivih osoba izaziva jake, burne alergijske reakcije, koje se u ovom slučaju ne mogu nekako sprečiti. Bitno je da se osobe osetljive blagovremeno informišu o stanju polena u vazduhu. Da li postoji adekvatna prevencija? Postoji adekvatna prevencija, to osetljive osobe znaju, znači na vreme uzimanja medikamenata 2 nedelje pre nego što se očekuje emisija alergena i pri tome treba se blagovremeno informisati o stanju polena u vazduhu.